Poštovani gledalci, vratili smo se nakon kratkih reklama. Reality Zadruga odlukom vaših glasova napustila je Saško Karan. Pridružila nam se i podrška ostalih zadrugara, dok očekujemo Sašku, samo da vidimo da li će, ona će da stigne svakog trenutka. Ja ću ih predstaviti. Pridružili su nam se Tanjin drug Vlada, zatim Viktorina ćerka Tara, Minina mama Ivana, Vojketov drug Palke, Tomin brat Peca, drugarica od žutog Ana, podrška Zorice Marković, drug Ivan, Nadeždina mama Slavica i Miličina ćerka Maša. Dobroveče. Dobroveče. Aleksandre, stiže Saška. Evo, sada vidimo i sliku. Evo, Saška pozdravlja publiku. Aleksandra, vi slobodno ustanite. Ajde zajedno da dočekamo vašu suprugu. Aleksandra, evo je ovde, sa druge strane. Saška, pa vidi ko je tu. Saška, okreni se. Jao, Bože, kad si doživala ovaj dan. Ne mogu da verujem, Bože, sedam meseci. Joj, nisa moja, djeca, kako se dobro. Dobro večer. Saška, dobro nam došla u studio. Dobro večer, ćao. Ja sam, ljudi, toliko dobro večer svima, još jednom. Izvoli, smestite, bela stolica je tvoja. Dobro večer, gospodje. Plakala sada i ona. Joj, ona, ako me je niko, dobro večer svima da se... Tako sam uzbuđena. Smesti se, Saška, ako će ti biti lakše. Da ne padem još. Nemoj, molim te. Toliko sam uzbuđena da nemate pojma, ali ono najviše što me, ja odmah moram da kažem Miljaninoj mami, mislim, srećna sam što idem, naravno, kući posle sedam meseci. Za Boga, mislim da je bilo dosta, ali... ono što mi je najžalije, nisam se rasplakala, nisam se, sedem meseci nisam, ja sam neko ko ne plače u realitiju i zaista nisam od tih, ali ono što me je duboko u srcu dirnulo, to je Miljana. I mama je plakala. I mama je plakala. Toliko, nemam reći, ne, ali... Miljana je dobro. Ma znam da je dobro, nego ostaje sama. Meni je žao zbog nje, ali držat će se, jaka je ona i... Izdržat će, verujte. Saška, da li Miljana ostaje sama? To je Marijino pitanje. Pa, na neki način da. Na neki način da, mada sam ja Marka zamolila. Marko je tu, Marko će joj se naći. I reka sam mu, i Marko je odličan momak. Tako da on zna sve šta, tako da on zna sve šta. Kača, ona je uvek u realitiju bila sama. Nije ovo njoj prvi realitij. Da, nije ona. Ali je ona sada trudna. Jeste. I trebala je ženska osoba starija koja će da ih kaže ne sedi na betonu. Uđi, obuči se. Nemoj da se treseš. Skloni se. To je bila Saška. Jeste, ali mislim, Miljana je neko koje... Ona kao igrač će da bude i dalje sama. To stoji. Ali neće imati ko da je posavetuje kao što je Saška. Pa dobro, ali ne sumnjam ja u Miljanu. Miljana je jako jedno inteligentno biće, jako jedna dobra duša. Snaće se ona i malo će plakati i teraće ona dalje. Nemojte se brinuti ništa za nju. Kako smo za drugari reagovali? Mi smo imali prilike da to gledamo, ali eto, ti si nekde bila sa njima oči u oči. Kako su reagovali za drugari na tvoje ispadanje iz zatvora? Ništa ne čujem. Ništa nisam, izvini. Mi smo imali prilike da vidimo kada je, dakle, proglašeno da ti napuštaš zadrugu. Kako su reagovali negde za drugari da nam kažeš gledali ste se ipak oči u oči? Da li te je neko iznenadio? Miki te nije ni ispratio.
puno što će da me prati neko s kim sam u ratu od samog početka. Nisu mnogi, nije ni Matora, nije ni Sanja, nije Viktorija. Znači, ljudi sa kojima ja nisam u dobrim odnosima, sa kojima sam imala, da kažem, teže konflikte. Znači, ne, on tipa, ono, posvađamo se, kažemo jedno drugom, tako, po nešto, ili se ne slažemo u razmišljanjima, u mišljenjima, u stavovima. E, onda to i pomirimo se. A ovi koji su, znači, zavisi od težine svađe, konflikta i tako dalje. Večeras je tu sa nama i podrška naših zadrugara, pa hajde i tebe da upoznamo sa njima. Dakle, pridružili su nam se Tanjin drug Vlada, zatim Viktorina čerka Tara, Vojketov drug Balke, Minina mama Ivana. Ja se nisam pozdravila sa svima. Tomin brat Peca, zatim drugarica Žutog Ana, drug Zorice Marković Ivan, Nadeždina mama Slavica i Miličina čerka Maša. A, Maša, to je Maša, drago mi je. Saška, najjači utisak iz zadruge. Jo, pa ne, toliko je toga bilo da ja ne znam šta bih vam izdvojila da je najjača, mislim, ne znam, zaista u ovom momentu. Ja sam toliko uzbuđena, nemojte mi zameriti, mislim, prosto ne mogu sad da se setim svega šta se sve dešavalo, jer to tolikom brzinom ide sve. I svakog sekunda, minuta se nešto novo dešava. Tako da, ono, dobro moram razmisliti, a verujte, da mi je, ne samo meni, nego svima tamo zadrugarima, ispran mozak, mislim, od raznih priča, od raznih situacija i svega što se tamo dešava, tako da ja ne znam šta bih vam izabrala za tako nešto. Mislim, pa sve, jednostavno sve, sve tamo što se dešava, od do sve je... Sve je interesantno i konstantno držati pažnju svih naših gledalaca. Sve je teško. Sve je teško, makoliko ja ne znam kako su to gledaoci i ljudi koji su nas pratili, kako je to sve izgledalo, ali verujte da nije ni malo lako, samim tim što je to dug period, ovo je nešto novo, drugačije, nešto što nije viđeno do sada i meni je bilo zaista zadovoljstvo. I velika čast što je produkcija izabrala baš mene, što sam imala tu čast da učestvujem u ovako nečemu i što su imali poverenje u mene. Želela sam da upoznaš podršku naših zadrugara. Komentarisat ćemo svakako burno večer koje je za nama. A eto, ti dolaziš iz zadruge i negde najbolje to možeš da komentarišeš. A da pitamo Ivanu da li su se ona i Peca upoznali? Da, kao i svi mi što smo se ovde upoznali, mnogo nešto bezobrazno taj. Hoćemo možda da pričamo, mislim, možda moramo da pričamo o odnosu Mine i Tome. Dobro, to da.